onda ne koristite. Dok ne znate koji je autor, dok vam autor lično nije poslao ili mail ili na papiru dostavio. Radionica Udruženja novinara Srbije Zaštiti svoje i poštuj tuđa autorska prava bila je prilika da se otklone mnoge dileme. Pa i ta dilema studentskog glasila iz Niša, šta raditi kada pojedini mediji prekopiraju vaš tekst i ne žele da ga uklone i pored vašeg insistiranja. Imali smo situaciju da su ovde bili filmski susreti i da je naša novinarka odradila intervju sa glumcem na filmskim susretima, međutim, taj glumac je rešio da taj tekst da drugim medijima, bez našeg znanja. Pa se tako desilo da je naš tekst bez potpisa i bez... Anđela je samo jedna od studenata Filozofskog fakulteta u Nišu koja je imala problem sa autorskim pravima. Oni su tekst 3 puta izmenili. Taj tekst imao 3 verzije. U prvoj verziji su oni promenili samo lead, a ceo donji tekst intervjua je ostao isti. Druga verzija je bila gde piše samo negde u sredini teksta prenosi studentski dnevni list, a treća verzija je bila linkovan prenosi studentski dnevni list. Šta raditi u takvoj situaciji? Pošto mi na kraju ništa od toga nismo radili, naš tekst i dalje stoji kod njih, uz sve te izmene i uz to što smo mi pokušali da sprečimo tako što smo rekli i tom glumcu da nema pravo da daje naš tekst i da sve mora da ide pismenim putem maila, da traže tekst od nas, šta raditi u takvim situacijama? To se dešava često, daću vam evo primjer kroz fotografije, pošto za njih postoji sudska praksa, pa tako možete da povežete i sa novinskim tekstovima. Kada vi slikate, napravite fotografiju i da objavite kod sebe, osoba koju ste slikali nema prava na toj fotografiji, nego samo vi kao autor imate. Ako ta osoba da nekom drugom mediju pravo da tu fotografiju objese i kaže to su mene slikali, slobodno koristite, to nije, on nema pravo na to i vi ćete moći da potražujete, imate gomilu prava koje možete, pored zaštite tih moralnih prava koji se tiču vašeg imena i celovitosti dela, imate pravo da tražite čak i brisanje i uništenje tog dela kada se koristi, ako je to suprotno nekim vašim načelima ili vaša nameri kako ste napravili to autorsko delo. Tema je više nego aktuelna, posebno danas kada se novinarstvo sve više seli na internet. Kako svoj autorski rad, priču, fotografiju, video zaštititi i šta preduzeti kada je neko prisvojio vašu kreativnost, originalnost, jednostavno autorski pečat. Što se tiče fotografija, situacija, ajde da kažemo pre jedno 10, do pre 10 godina je bila takva da je, to je bio opšti haos na internetu, početkom ere interneta, pojavljivanje portala, news portala i tako dalje. To se kralo kako se stiglo, znači svako je svakog uzimao, potpisivao, nije potpisivao i tako dalje. Međutim, to kažem pre jedno 10-15 godina, ja ne znam koliko prilike ima tako, su stvari počele da se menjaju, počeli smo da potražujemo na sudovima prava za ukradene fotografije i to je trajalo, boga mi, dobrih 1, 2, 3 godine dok to nije ušlo u sudsku praksu. Onog momenta kad je to ušlo u sudsku praksu, onda smo svi počeli da dobijamo, kako se zove, na sudovima za naknadu štete i to, boga mi, evo, poslednjih, mislim, samo ta situacija u stvari je popravila što se tiče autorskih prava fotografa. Doveli smo dotle da danas više niko ne krade fotografije. Mislim, kraditi, ali mi ćemo da dobijemo kintu za to. Na ovu temu govorila i novinarka Krika, Marija Vučić, koja je pisala seriju tekstova o neovlašćenom korišćenju tekstova i fotografija, ali i brojnim nelogičnostima. Ali ono što se definitivno promenilo jeste da mi novinari smo sada u jednom grču i nekad se dešava da duže tražim fotografiju nego što mi treba da napišem tekst. Jer čak i mi koji znamo po nešto o zakonu o autorskim pravima, neću da budem pretencijozna da kažem da razumem, zaista ne razumem mnogo toga u zakonu, nije mi jasno, imam 1000 pitanja sad ovde za prisutne advokate, ja sama. Čak i mi, dakle, koji kao tu smo nešto dotakli, ne znamo zapravo, evo recimo meni se dogodilo pre nekoliko meseci da nam je stigla opomena pred utuženje za fotografiju koju sam ja skinula za neki tekst, ne znam, neka fotografija koja je imala
stranu tematiku. Dakle, nisam skinula fotografiju nekog političara domaćeg, jer nešto je bilo vezano za Rusiju, na primjer. I sad, ono što sam ja znala o tome, znači to je neki tekst iz tipa 2018. godine, išla sam na CC Search, dakle da pretražuje Google fotografiju, tako da nađe fotografiju bez autorskih prava. I on mi je izbacio fotografiju sa Flickra. I vidim, ja uđem na Flickr i vidim da nema autorskih prava, sve oslobođeno, top ja skinem, stavim to i posle nekoliko godina stiže opomena od agencije koja zastupa prava autora. I mislim, nisu sad tužili, uglavnom ne tuže odmah, uglavnom zaista svi priđu i traže neku vrstu obeštećenja koje je tako nekih 50-100 evra zavisi. To su cifre koje ja imam u glavi. Uglavnom, šta je bila fora? Fora je bila to što ja nisam pretražila, eto jedan tips and tricks za vas koji se budete bavili novinarstvom, to što će Google da vam izbaci fotografiju sa Flickra, koja navodno nema autorska prava i sve piše da nema autorska prava, ipak morate tu fotografiju preko reverse searcha da tražite, da vidite da li će možda da se pojavi na Shutterstocku. Dakle, neko je skinuo fotografiju koja ima autorska prava sa Shutterstocka ili sa neke druge platforme i stavio je kao, skinuo autorska prava i rekao nema autorske prava i vi onda posle nekoliko godina dobijete tužbu. Ja to nisam znala. Dakle, radi se o tome da zapravo ne znamo. Ono što se promenilo u međuvremenu da znamo mnogo više nego tih 2010. 11. kada su fotografi, sad ne bih da zvučim kao da bilo šta zameram fotografima, pošto ovdje imamo prisutne kolege iz te branše, fotografi su izrazvaljivali, dakle, portal 021 iz Novog Sada, to je bio glavni slučaj kojim smo se tada bavili, ne samo 021, ali nad tim slučajem portala 021 koji je lokalni medij iz Novog Sada, koji ima budžet od nekoliko stotina hiljada dinara mesečno, bili smo svi zabrinuti jer kao ja se ne bih složila sa tim argumentom pojedinih fotografa, neka se ugase mali mediji kada kradu fotografije. Mislim, onda će ostati samo ovi koji imaju para da to plate, a to su najbogatiji mediji, po pravilu prorežimski, mislim, onda smo zaista ugasili stvar. Na osnovu čega mislite da možete da pišete o nečemu što se dešava u Brazilu, ako nemate određenu fotografiju za to? Znači, to je stvar o kojoj morate da razmišljate. A ne sedite, napišete tekst i onda kao lupate glavu i gledate odakle ćete da ukradete fotografiju. To nije rešenje. To je prva stvar. A druga stvar je, stvarno mislim, mali mediji koji nisu bogati, nemaju dovoljno para, bla, bla, tralala. Znači, ti kad otvaraš mediji, znači, ti znaš, moraš da zaposliš novinara, moraš da zaposliš fotoreportera, moraš da zaposliš sekretaricu koja će kad ti neko dođe da ima kome da se javi, moraš da imaš, moraš da imaš budžet za fotografije i u okviru tog budžeta koji imaš za fotografije, znači, radiš to što možeš da radiš. A ne da pišeš o nečemu što se dešava u Brazilu, da kradeš fotografije i kažeš trebalo mi je 4 sata. To što trebalo 4 sata ili 5 minuta, apsolutno nema nikakve veze sa vezom. Mi apsolutno imamo i predmet autorsko pravo i mediji, dakle čitav jedan predmet gde mi izučavamo tu problematiku. Naravno i u okviru svih predmeta i novih medija i mnogih drugih se pominju takve stvari i mi apsolutno radimo na tome. I tako da što se tiče Filozofskog fakulteta u Nišu i Departmana za komunikologiju i novinarstvo, to jeste jedan od naših fokusa. Šta znamo o autorskim pravima? Šta znamo o pravnom, odnosno bespravnom korišćenju fotografije, tekstova, videomaterijala? Pa mislim da tu spade mnogobrojni zakoni koji prate korišćenje tuđih fotografija. Naravno, svi znamo da ne smemo da koristimo tuđe materijale što se tiče fotografija, videomaterijala i slično, bez odobrenja originalnog autora. Naravno, su to protiv neke zakone i posljedice ukoliko se te zakoni prekrše. Čak i u pisanju nekih naučnih radova kao što su seminarski i neki istraživački radovi smo vodili računa takođe o autorstvu. Mi naravno i naše studente usmeravamo, tu su i Pixabay i Pixel i mnogi drugi servisi koji nude besplatne fotografije, odnosno one koje nisu ograničene autorskim pravima i to svakako jeste nešto što olakšava danas rad mladim novinarima. Međutim, kažem, opet, mnogo je fotografija, pre svega u Google search pretrazi, koje nam se čine da su nešto što je neko javno vlasništvo, a podleže i tu treba biti oprezan. Uvek sam nekako koristila izvore neke dostupnih fotografija, stok fotografija koje sam kupovala, tako da je to nekako bio vid dozvole. Dragana Kocić, dugogodišnja novinarka iz Niša, reporterka koja isključivo izveštava sa lica mesta, godinama unazad suočava se sa problemom kršenja autorskih prava.
Pa u smislu oštećenog bezbroj puta, a zaista ja nijednom nisam prekršila niti oštetila tuđe autorsko pravo, zato što uvek govorim u svojim tekstovima i svojim fotografijama. Nikad ne uzimam, osim od kolege ako pozajmim, i to drugom prilikom vratim. Inače, nikada nisam uzimala ničiju autorsku svojinu bez saglasnosti autora. Budući da radite hroniku i da ste onako mobilni, vrlo često ste imali fotografije koje su zaista onako prve ekskluzivne sa tih događaja koje uglavnom zanimaju velike redakcije i širu javnost i normalno je da su, ajde da kažemo, u onim 90-im pa i kasnije ljudi pozajmljivaju. Međutim, danas je situacija drugačija, čini se, ili nije drugačija? Pa ne mislim da je u toj meri drugačija. Evo, imam jedan konkretan primjer, a to se nije desilo odavno, možda ima 5, 6, 7 godina, dakle nisu u pitanju 90-te. Ne bih da imenujem žrtvu tog incidenta. Radi se o jednom čoveku koji je stradao u eksploziji prilikom slučajnog aktiviranja eksplozivne naprave. I sticajem okolnosti, ja sam jedina imala njegovu fotografiju jer je on neposredno pre tog događaja dolazio kod mene kao oštećeni da bi se žalio na neke probleme koje ima i ja sam ga tom prilikom fotografisala. Dakle, kad se to desilo, bila je noć. Ja sam tu fotografiju pustila, bila sam srećna što imam. Dakle, za par minuta ona je bila na svim portalima, bez navođenja autora, potpuno. Ja nisam reagovala. Ipak, uvijek sam polazila od toga, to su moje kolege. Mi danas vidimo koliko YouTube, recimo i neke druge platforme, insistiraju na autorskim pravima i oni imaju svest o tome. Međutim, evo, mi smo imali primjer u našem studentskom dnevnom listu gde se prosto na webu nađu fotografije koje izgledaju kao nešto što je slobodno, što kruži webom i oni su u svojim tekstovima neke od tih fotografija primenili, ne znajući da su te fotografije zaštićene autorskim pravima i mi smo se tu susreli sa ozbiljnim problemima. Tako da svest postoji, ali meni se čini da sad tu postoje već i neke određene stvari koje izazivaju probleme jer nisu dovoljno razjašnjene široj javnosti. To je studentski dnevni list, on je neprofitan. Pa ne, ja razumem, vi nemate novac, ali kažem vam, ne možete onda, ako nemate dovoljno novca, ne možete... Imamo nula novac. Pa znam, ali nema... Studentski dnevni list neprofitan. Ja razumem vas, ali da li razumete, ne možete onda da uđete u Maxi i da uzmete hleb, ali tako? Ne možete ni jedan, a kamoli 3. Jel mogu ja samo da razjasnimo ovo? To je malo je ono... Ja se ovako samo... Molim vas, tišina. Evo ovako, kako bi sad razjasnili tu stvari, pošto vidim da će ići u zanimljivom pravcu. Ovako, prvo da razjasnimo neku terminologiju. Ne radi se o krađi i ne radi se o kazni. Jednostavno. Nije to krađa u smislu krivičnog dela krađe, je li tako? To je neovlašćeno korišćenje nečega, zapravo povreda prava u tom smislu, tako da to je kolokvijalno krađa, može se tako govoriti, ali da znate da se ne radi o krađi. Također se ne radi ni o kazni, to je ono što novinari vole potenciraju zato što da bi ispalo teži tekst. Naravno, nije nikakva kazna, to je naknada štete. Možda to neko smatra kao kaznu, ali možda s nekog duhovnog stanovišta, ali nije kazna, nego je naknada štete. Gledajte naknadu štete kao svaku drugu naknadu štete, ako se neko udari kolima, taj je dužan da vam napravimo štetu, ne znam, slomio vam nogu, dužan da vam naknadi štetu. Sad dalje će on da bude krivično procesuiran, to je druga stvar, ali on vama nadoknađuje štetu, on vama ne plaća nikakvu kaznu, on ne živimo u vreme Hamurabije, ali tako? Primer da je studentski list platio naknadu štete u visini od 150.000 dinara govori da je u Srbiji pred sudovima gotovo nulta tolerancija za neovlašćeno korišćenje fotografija. Međutim, kada je reč o tekstovima, situacija je poprilično drugačija, smatra Marija Vučić. Ne dopada mi se ovo što sam ovde čula, ne dopada mi se činjenica, barem kako ja to tumačim, u stvari moja interpretacija mi se ne dopada, da sud zapravo ne ulazi u originalnost fotografije, ali će ući u originalnost, preispitivaće originalnost mog teksta. Dakle, ja sad mogu da fotografišem ovu flašu ili ova vrata iz nekog potpuno besmislenog ugla, dakle da to bude jedna trash fotografija totalno i mogu da tražim obeštećenje na sudu ako mi je neko uzme, ili neku generičku fotografiju, evo ovako, znači ništa posebno. Ali za mojih 5 generičkih rečenica nikom ništa. Ja razumem i to ima smisla zaista, jer kao svi pišemo
A te agencijske vesti na isti način, vi nemate tu nikakvog posebnog ni potrebe za kreativnošću ako se desi saobraćajna nesreća, to se uvek piše na jedan isti način. I razumem da sud, ne bi ni bilo zgodno da ulazi a sam se raspričala, znači ne bi ni bilo zgodno da ulazi u to kao do kog nivoa je ova fotografija neoriginalna, a šta je ovde originalno, to bi ono zaista bilo, mislim da sudije i ne treba da odlučuje o tome da li je neka fotografija umetnička, originalna, vredna, obeštećenja ili ne. Ali hoću kažem, voljela bih da tekstovi imaju neki viši stepen zaštite, a nemaju. Kod nas još uvek nema dovoljno prakse, da vam kažem, kako bi sud tačno to tretirao. Ali kako bi to logično trebalo da ide u skladu sa autorskim pravom, ako biste dokazali da su oni iskoristili vaš tekst, vi biste mogli da tražite njima naknadu štete, vi kao autor, kao pisac pojedinačni, kao pojedinac vi, da tražite naknadu za to što vas nisu potpisali na tekstu i zašto su tekst izmenili, a vaš dnevni list kao dnevni list bi u tom slučaju bio nosilac imovinskih prava, obzirom da ste za njega radili. Dnevni list bi mogao da traži naknadu štete u imovinskom smislu, zato što su oni koristili vaš tekst, a nisu vam platili naknadu za to. Nije predmet ovog, znači predmet ovoga je, ovog dana gde smo mi danas, je tome da jednostavno ukažemo ljudima o tim autorskim pravima šta može, šta ne može, i po meni bi mnogo bitnija stvar bilo da sve to prebacimo isto, da novinari urade sve ovo što smo radili mi. Znači, mislim, meni je to nekako, kako bi rekao, a ne da pričamo o tome da li su fotografi ovakvi ili onakvi, zato što su dali ili nisu dali fotku. Naspram suda i sudske prakse uvek stoji novinarska solidarnost. Novinari i fotoreporteri iz Srbije su solidarni, razmenjuju fotografije, izveštaje. Međutim, i dalje ima slučajeva neovlašćenog korišćenja medijskih sadržaja. Radionica na ovu vrlo aktuelnu temu privukla je veliku pažnju studenata. Neke teme gotovo nisu ni načete, a već postaju realnost ne samo u svetskim, već i u našim medijima. Da saznam nešto novo o, recimo, veštačkoj inteligenciji koja danas menja regulativu vezanu za autorsko pravo. Veoma je aktualna tema, neke stvari su i neregulisane, kao što je primjena veštačke inteligencije koja je sve zastupljenija i u poslu, pa i u radu naših studenta koji generišu već fotografije. Mi zaista kroz naše studijske programe i predavanja se trudimo da apsolutno pratimo svu problematiku koja se tiče negde medija, odnosno studija medija, kako mi to negde u akademskom diskursu nazivamo, ali svakako nemoguće je pokriti sve teorijom, zato su nam ovakva predavanja gdje imamo ljude iz prakse od velikog značaja i za nas i za studente. I što se tiče primjera koje ćemo koristiti u daljim predavanjima, a i da oni čuju šta su trenutni problemi uopšte u medijskoj sferi.